Danas vodimo srednjoškolce na maturu od 1.000.000 evra! U današnjem klipu vozimo maturante na najnezaboravniju maturu u njihovom životu. Pored profesionalnog obezbeđenja, maturanti će se voziti najskupljim i najegzotičnijim kolima na Balkanskom poluostrvu. Takođe, na jednoj od matura smo doživjeli nezapamćeni skandal, a na drugoj smo pripremili nezaboravan prank. I na kraju, svako od maturanata će dobiti poklone u vrednosti od 1.000 evra. Inače, jedna maturantkinja je Goldenito fana i neće dobiti poklon. Obezbeđenje, prijem! Tura će da bude u Crown Plazi i vodit ćemo dve devojke sa 3 G klase 4x4 na kvadrat. Ovo je 4x4 je na kvadrat, ali nije Brabus. Hvala autosalonu Biševac i Novog Pazara što su nam ustupili ovo motorno vozilo, ali takođe ima ovaj karbon i ima ludački interijer sa crvenim sedištima. Seksi priča. Maturante ćemo voziti u mom Brabusu zato što imamo narandžasti interijer, zvezdano nebo, malo skuplja priča. Imamo i najskuplji Brabus 4x4 na kvadrat, XLP 800, 4x12 jednako 3. Auto je boleština. Ima ovdje za benzin Brabus kanister za benzin 50.000 evra. 800 XLP Adventure. Ludilo mozga. Ja sam mali maturant i hoću da uđem u ovaj automobil, ali mi je mnogo visok, šta ću da radim? Imaš stepenik, alo, gle. Kao što vidite, auto je ludilo mozga, ceo u karbonu. Obezbedit ćemo maturantima nezaboravan dan, nezaboravnu maturu. Ići će ova 3 automobila u koloni, a sada idemo po naše prve... Pa šta nam dođu, mušteri? Pa, na maturu ide pratilja. Po naše prve maturante. Maturante, brate. Bravo, ti si zato tu, ti minus 57. U svakom slučaju, sada idemo po naše prve maturante. Ja, hvala vam i vi ste. Dobrodošli. Hvala, Boja Stašnik, gdje je tu da, jel? Izvolite. Wow, izvolite, wow. Hvala. Wow, izvolite kraljice. Ja, hvala vam. Drugarice, izvolite i vi ružu, hajdemo, idemo. Izvolite, molim vas, a nisu poneli crveni tepih, mi smo... Mi budale spaljene, buraz. Izvolite s ove strane, molim vas, hajde ovamo, izvolite. Sad kako će kraljica da se popne, pridrži, molim. Izvolite, uhvati se ovdje za ovu banderu, bravo. Top. I ružu, izvoli, nemoj se boraviš. Hvala, neću. Inače, da se upoznamo, ja sam Bogdan. Anđa. Drago mi je. Ja sam Mija. Drago mi je. Tu smo. Ćao, pičke! Ljubomorne duše mogu da nam puše. Ma objasni par stvari, da se zna ko je glavni. Znači, djevojke. Ajde, slušamo. Pa i sad. Slay girl. Znači, slay. Slay queen, jel tako, stignemo. Znači, all eyes on us, priča. Pa naravno. Ok, niko drugi nije bitan. Mi izlazimo i gas, do kraja. Mi smo ti, mi se pitamo sve, jel tako? Tako je. Mnogo jasno. Koja si ti škola? Druga ekonomska. Druga ekonomska? Da. Šta planiraš da upiš, šta hoćeš da studiraš? Pa ekonomski fakultet. Wow, znači economist. Bićete economist. Alright. Umaga. Drži se. Inače, zvuk puca na nekim delovima zato što kamera nije mogla da podnese konjažu naših prejakih automobila. Drži se. Ako sam mi se vidjela gaće, bako. Saznaćemo na kameri. Stay tuned. Jel se ovo zaustavlja polis? Devojke, ne brinite se, idem da vas spasim. Ajde. Da li je sve u redu? A mito i korupcija, standardna priča. A naš ono, brate, kako policija da zaustavi budućeg gradonačelnika, zna se... Baka prase. Mnogo jasno, wow. A kako vam sviđa moj drip, moje cvaje, ono naš neka kao Gucci priča, a? Od 1 do 10, 11, iskreno. Da. Bukvalno. Vidi, maki kameri tamo, Ćao. Vidi kako mašiš ko kraljica, jevo. Baš da radiš na onu priču kao deste sa mrtnici, kao, znaš? Jel imaš neku simpatiju na maturi koju želiš da kažeš kako se osjećaš kada malo se Imam, da, šta najveće od svega. Ali
nećeš mu reći odmah, nego malo da se zavodaš i on kao, ćao Petko, mnogo si mi sladak, znaš, ta priča, a? Ti siješ cijelo ovako kao neki glow, znaš ono pljas, flash, wow, i onda ti još napravim ovo da sija buraz. Havarije. Elem, stižemo, malo je gužva ovdje, ali... Jesmo uzbuđeni? Koliko? Mnogo puno previše. Jel očekujete kao doček onu sezonu, wow, evo je Queen Anja, ili kao, znaš ono? Kao da vrište, ne samo evo je Queen Anja, wow, nego wow. A to, a? To je to. Sad ne znam, da li ćeš da izneveruju zbog kao ono kola ili zbog tebe? Zbog mene, pa onda zbog logično. Ti misliš da si ti popularniji od mene, da izađemo onako, da, ti grmiš na maks i ja sam ono Karina. Pa samo će da se slikaju nas u to. Idemo! E sad vidim da je Anđica Queen. Pa vidi se, da, svi naći će slikaju, pa naravno. Da. Maši, jalo! Ovdje negdje stanemo, a? Pa. Samo. Čekaj, tako je. Čekaj. Ajde, krajice, pomagaj, ajmo, istovari krajicu, ajmo, akcija. Wow. Srećna matura, ženice najbolji, nosit ćeš lepo da si prejec i da ćeš simpatiji da priznaš da si zajebena, jel tako? Zajebena, ha. I imamo ovdje poklon za vas dve, izvolite. Uspeli smo je. Pa šta ti je, brate, ekspres dostava burazeru, samo najskuplje, samo najjače. Sada idemo na sljedeću maturu. Sljedeće maturante vozimo u Mensuri Urusu i 2 Lambo Huracana performante, ali nismo mogli ni da zamislimo kakav skandal će nas dočekati na ovoj maturi. Znači ljudi, stižemo na jednu od, mogu svaka najjača maturu, tebra. 2 Lambo performante i 1 Mensuri Urus. Ovo nema jači gas, ovo niko nikad neće vidjeti. Ne u Srbiji, nego na Balkanu se ovo neće vidjeti nigdje. Evo su braća, čekaju nas da ih pokupimo. Čekaj, ide. Gdje ste, braćo? Bogdan, drago mi je. Ljudi, vi ste ovdje ili hoćete u male? Nećete u male, brate, idete sa mnom. Zvolite, momci. Jel hoćete jedan naprijed, jedan pozadi u sredinu? Hoće neko naprijed se vozi? Jel volite brzo vožnju, deco? Sedi ti naprijed, ajde. Tjela, ti si lep, dečko, ajde. Što si isprozivao drugog? I ti si lep, dečko, nego znaš ono, da ne pričam se. Idemo, da ne zakasnimo na maturu, znači ljudi, pogledajte ovdje šta imamo. Ovdje imamo Lambo Performante Huracan, a možda ga bi prepoznati iz mog klipa. 1 000 000 pratilaca na Instagramu, to je moj, nego dečko vozi, znaš, voli da se provoza malo gradom. Ovdje je ovo Mensuri Urusa, 1 od 2 u Srbiji, znači pogledajte auto kako izgleda, kakva poleština od automobila, slobodnjavina, gled dupe automobilu, tebra, ja može jači, gled ovo. Mensuri, šta piše ovdje? Mensuri, auto, tebra, gromova, majke mi. I imamo na kraju ovog ovdje u nekom Lambo performante. Čovra, idemo! Znači ljudi, idemo na vašu veliku maturu, samo mi recite. Klanjate nešto. Normalno, dele. Jesmo ispoštovali buraz kako smo došli? Da. Jesmo ispoštovali full, a? Iskreno, jesi buraz nekad video jača kola? Pa, ti sam očekivao i... Ja sam hteo i rekao sam moram, brate, jednu maturu da vozim ono Mensuri Urusa, moram. Drago mi je što vas dvojica, delujete mi kao simpatični mladići. To nam je devojke. A? To nam je ribe. A ne, buraz, kad stignemo. Druže, kada ovo stane ispred hotela, ma brate, ima samo da padaju na dupe. A koja je škola uopšte? Srednja turistička. Opa! Jel imate neka omiljena kola vi, brate, ovako, da li preferirate? Ovo je zadovoljavajuće, jel? Može se reći da... Neki lampić, a? Jel može da prođe? Može. A stilo, domorađero. Jao, jeste uzbuđeni? Naravno. A zbog čega ste uzbuđeni? Zato što kao završavate školu, zato što treba da smuvate neku ribu sada pijanu ili zašto se vozite u najjačim kolima ikada, ono da? Pobolio nas uvo za maturu, nema bitno
Realno. Ja te razumem skroz, evo majke. Ja sam, brate, veliku maturu slavio u kafani, napio sam se prvi put u životu, dali su mi 7 rakija, ne, 9 rakija su me naterali da popijem. Napio sam se, otišao sam u WC i u ženski WC i tu je bila jedna riba, ono, znaš, ja ga izvadio. I toga se sećam, dalje se ništa ne sjećam. Tako da, brate, ako ti fali muda, smuš neku ribu malo i vadiš ga na kecu. Sad ću zeknem bokale. Brozo, šta je ovo, brate, što nema ljudi ispred? A? Ček, sad ću zovem. Što nema nikoga ispred te, bravo. Jeste vi sigurni da je bre u... Alo? Da je u Metropolu? Da. Gde si? Gde ste? Što kući? Nemoj zajebavati. Au, ništa, vidi. Ajde, molim ti mi, Tera, reci šta, ajde, Tera, ovi, nije zvučalo kao dobar razgovor, majke mi. Sjebali smo datu. Čekaj da pitam ovog brata. Bra, je li ima ovdje matura danas? Ne da ja znam. Nema. Jer ovi omašili datumi, znaš? Čekaj, jeste stvarno omašili datum, majke. Ne, ovo ne može izuzeti. Hoćete kao da odglumite da imate maturu kao ulazite u hotel ludilo, a? Ne, a? Kiredar, ja, bože. Au, brat. Ništa. Šta radim, brat? Kada je matura? Šta je rekao ovaj? Šta je 7. nije 1. Me zjevat. Realno. Ali ovo nije bilo nikad, te, bra. Ovo je u životu nisam vidio u Burazeru da neko omaši maturu, majke mi, brat. Dobro, ako smo se prolazali, šta? A ti, oj, sorry, evo, pusti se, te, bra, ajde, bre, lagala, brate. Bare su se dobro ismejali, evo ti. Mene je ovo clickbait kao ono, omašili maturu. Kakva matura, da li je ovo moguće, ljudi? Vreme je da idemo dalje. Treću maturantkinju su drugarici spalile za maturu jer su mislile da ja ne dolazim. Tako da smo odlučili da joj pripremimo prank i ispraćaj života sa 4 prejaka automobila. Znači, ljudi, stižemo po 2 maturantkinje koje misle da ja nemam vremena za njih. Ali zapravo, naravno da imam, sve vas volim, baći onog bojaža, uštekat ću se ovdje i iskočit ću jednom trenutku i prebacit ćemo ih u strašnu pratnju. Tako da, hajde da vidimo kako će da reaguju. Evo su, da. Izlaze. Da. Četi. Ćao. Može? Opa. Ovo je ušao komarac. Prvo, izvinite što Bogdan nije mogao da dođe. Nema veze. Ali me je zamolio svakako da snimim, tako da... Gde sad idem? Do Crown Plaza. Mogu li dobiti tvoj telefon? Da se snađem, nikada da nisam. Aha. Pa ovdje levo se ide. Mogu ja da... Neće mi dati telefon i to ti je. Baka deli iPhone i ja ih uzimam, šta da radim. Nismo imali sreće. Malo je pare. Pa dobro, brzo stižemo. U 9 je, jel? Samo pravo, da. Sad znam, izvodi. A ti? Ona je podrška moja. Sam podrška. Pošto sam drugarica ispalila. Kako su ti spalili? Pa, našao su drugi prevoz. Jel moguće? Da. Pa da, čim ne dolazi baka, odmah čao. Ma šta bre, ne dolazi baka bre, alo! Idemo na maturu! Ispaljena drugarica, ladno, jel moguće? Ja sam u šoku. Ovo se nisam nakon. Jel moguće? Ja sam rekao da ne dolazim i on je kao drugi prevoz. Strašno. Kako će da se smore sada sad kad veta? vidim. Čekaj, stani da izađeš GPK, sednem kod čoveka. Joj, O, drugarice, zdravo! Zdravo!
Jaj Bože, kako sam uzbuđen zbog ove mature. Oh my god. Ali inicijalno je bio plan, kako se zove, da te on pokupi, ja smislim, što ne bi skočio jebote iz GPK-a. A zamisli drugarice kako su ispalile. Jel moguće? A znaš koliko će sada se smore? Pa ti nemaš pojma jebote. Ću snimiti jedan video. Sve nije 5, nismo mi još... Za 20, ali... 20, malo sam slagao. Op, uhvaćen sam nespremno. Jel grmi Snapchat? Da. Jel grmi Snapchat? krenuo da Jel smo izgledam ono trending sa 3 vatrice na Snapchatu? Znaš kako sam se smorila kad sam čula da nećeš moći da dođeš? Ne možeš zamisliš jaču maturu. Ne možeš znaš nikako jaču. A šta je ovo? Šta su ova kola ovdje što čekaju? Šta je ovo? Jevode! Čekaj, izbore. Čekaj, sad ćemo da te otvorimo. Ja treba da izađem. Čekaj, sad ćemo da otvorimo. Znači ljudi, ovo je jedna neverovatna matura. Znači imamo ovdje novog Lamborghini Urusa S. Hvala braći iz Autobroda što su vam dali auto, najjači su, sve vas volim. Onda imamo ovog McLarena, pogledajte šta je fora kod ovog McLarena. Pogledajte ovo, pogledajte vrata kako idu na gore. A onda imamo ovog, evo, vidi, evo je zvezda mature, wow. I onda imamo posljednjeg Urusa, žuto kao što sam ja imao, ali ovaj nije oduzet. Idemo sada na najjaču maturu. Reci kakav, a ti si mislila kao ti će, jao došao si Brabusom, wow. Kad odlučili smo da ovaj doček, je ovo doček ili ne? Ovo matura, ovaj skup da prođe nezabrano. Znači mi kad se zaustavimo, šta se dešava? To će da bude haos, znači svi ovako u nas. Vreme staje, jel tako? Vreme staje, samo se mi krećemo i svi ovako. Devojke, recite mi... Volite li rodovožnje? Kako se ono što ću pitam? Pa to tako počinje. Svaki video je zapamtio. Kako vam se sviđa moj styling? Ocenite ga 1 do 10. Odlično, tamo se uklapamo. 10 do 10, a cvaj? Malo, znaš kako kažu, brzina je vrlina, ali kažu mi uspori. A da, znači upisala si fon na budžet? Da, danas. Bravo. Malo pre sam bila, znači sa sve šminkom i išla tamo su Jesu ti rekli, wow, da. Moraš da prođeš i si tako lepa, da upadneš na budžet, znači kao ne možemo te ne pustimo sad. Tako je. Pa naravno. Vidite kako omladine, na njoj ostaje set. A reci mi, znači nemaš ono određeno šta bih htjela da radiš, da polažeš ništa? Pa ne, za sad samo da završim taj fakultet. Samo da preživiš. Tako je. Respekt. A na što sam razmišljao? Sad mi reći ovako, ovo je tvoja želja. Jel želiš da izađeš iz ovog automobila, spustim krov, ili da izađeš iz onog automobila kome vrate idu na gore ovako, da budeš baš ono ludilo mozga. Možda biraš, znači sve smo ti priredili opciju, kako ti kažeš tako će da bude. Ja mislim da ti je možda bolje ovdje da spusti krov pa da svi vide da ulaziš sa bakom. Misliš? Da, šmekerska priča, ipak zna se ko je, zna se. A oni će sa baka prati. Čekaj da čujete ovo sad. Joj, sad u to. Zamisli ovo tamo ispred, a? Pa bit ćeš glavna na žurci, alo? Jao. Kad vide ljudi ovo, ima se propiraju. Blizu smo. Ne srećna, Bože. Šta kažeš? Ovo je najjači dan u mom životu. Skidamo krov, a? Može. Hoćemo se pregasiramo, pazi sad tebi će malo vetar da ubije glavu. Au, jesmo uzbuđeni. Je li ovo trenutak istine? Da. Jesmo uzbuđeni? Da, previše. A evo, prema što stignemo, šta mislite o raskidu? Ja nešto ne verujem u to. Što ne veruješ? Zato što već 2 puta bilo kao real, pa... Kad je bilo prvi put? Prvi put dobro, to je bio stvarno, da, raskid. Prvi put, ali drugi put nije bio. Drugi put nije bio, ali treća sreća, kako Srbi smo jeviga, znaš kako. A dobro, ja sam. Jesi tim Anja Bla ili tim Baka Pras? Zna se. Pazi šta ćeš da kažeš? Zna se, Baka Pras, da. Šalim se, ne, to je zato što neće da je sad ovdje isparkira. Imam tremu. Leče 10 kola, no za mene je. A ne govorim da su drugarice ispalile. A koji su one prevoz našle? Vidjet ćemo. Neki luzerski. A sad, pošto ovo zatvoreno, što krene da puca, bit će ti mega neprijatno. Znam, pa već jest. Svi gledaju. Maši, ti sta. Čekaj, sad stani. Znači, ne može se oruči iz kojih kola da izađe, znači, prvo će iz ovih, pa onda iz McLarena. Izvolite.
Izvolite. Odradili smo izlazak iz prvih kola, sad idemo u druga. Izvoli. Čekaj, ajmo sad tamo. Ovo je iPhone za tebe! Čekaj, jedan iPhone za tebe! Jer nisi spajala, jer si dobra drugarica. Respekt za drugaricu. Izvoli, sedi. Imat ćemo izlazak iz 2 automobila. Mora da bude ono najbolje, znaš. Čekaj sad. Wow, je moguće, wow! Izvoli! Ajmo! Hvala. Lepo se provedi, često na budžetu, čao! U svakom slučaju, idemo na sledeću maturu! A najslađe za kraj, odlučio sam da iznenadim maturantkinje sa čak 5 juhića. I vreme je za najjaču maturu do sad! Izvoli tu padete jedan... A čekaj, ona ne mogu stanu ovdje. Ja ću napred, ajde. Pa jedna napred. Pa da li, ne može i dve, ne mogu stanu nazad. Mogu bre, ajde. Ovako, ajde, upali. Gaz. Hoćeš ti kuda? Ovo je mogu. Jajke ste ušle? Jesmo. Ja ću se nasudim, znači moraš da izdržiš ovaj nas. Idemo sada na najjaču maturu do sad! Sreća matura! A ovo je priča, hoćete muziku? Može. Na zvučnika. Dajte neku muzičku želju. Hoćete Džalo i Bubu nešto? Ajde. A ti si mansta, kako ti si pulja. A ti, ja sam gangsta. Malo ćemo se ugušiti od benzina ovdje, ali preživjet ćemo, djevojke. Biće, pa otvori. Koji biceps? Respekt. Šta kažete na moj drip? Ocenite drip. Dobar. Naučare. Sve si uklopio kako treba i kravatu. Čekaj, ti se zoveš? Una, drago mi je, zadovoljstvo. I meni. Teodora, drago mi je. A naš kako zovemo? Čiča. Probao sam da uvodim. Kako, Nataša? Jel se sviđaju ruže, devojke? Da. Pa naravno, ja sam, gentleman. Gentleman pre svega, naravno. A u kojoj ste vi školi? Gimnaziji. Kojoj? Pa jedna jedina ovdje u Pančevu. Pančevačka gimnazija? Da. Imate maturu u Hajetu? Da. Ali ga vi živite, je. Kako je toplo. Alo, ja ne mogu. Izvinite, devojke, to je do mene. Do tebe, da. To je do mene, devojke, oprostite. A gdje idete na fakultet, šta je plan? Bezbednost. O, malo država, a? Da. Malo pljaste. Ona je mala tako ide. I? Ja. Ekonomski. Ekonomski. Znači ti ideš u lovu, a? Malo. Samo. A ti, Nataša? Arhitekturu. Opa, znači kad budem uzimao kuću da zidam, ti mi ono pišeš one. Respekt. A imamo i ogledalo, devojke, se pogledate, ovo vam je full oprema. Molim? Jedno oko samo da pogledam. Nije, ajde, dobro. Ovo kiša, jebote. Lažeš. Nije, vajda, nemoj, molim. Jao, devojke, samo da ne bude kiše, da nam ne pokvari naš dan. Oh my god. Samo hoću da kažem nešto, ja sam čuo da su 401 luzeri opasni. Da, jesu. Da? Ma 404 najbolje. 404 best, a? Da. A vi ste 404, jel? Logično. Imamo i masažu sedišta ovdje, ajde Nataša kolenima me guraj. I ti mene, čiča, i ti mene. Joj, Eto. koja oprema, a? Odlično. Tu, baš tu. Masaža. Ajde, uključi klimu, klikni ovdje dok to ne ide, klikni. Jesi kliknula? Dobro je, odlično je. Aj malo slabije, Jel trebi vas? Šta kažete na turiranje malo, a? Realno, ko je najjači youtuber? Ko je najjači youtuber? Ko? Reci. E pa idemo banderu! Narko, Denita. Ne, to si normalno. Halo, mama. Evo ti. Halo, mama, stižem.
Mama, ja se izvinjavam, nisam vas vidio, evo stižemo, krećemo sad, čekali smo malo da napravimo, znaš, ono, ulazak pravi, znaš, najjači da bude. Od kad me prati čerka? Prekidate mi, mama! Mama! Najverniji fan, vidim, a gleda Goldenita, to nije dobro. Stižemo! Au! Da.